Vuk u ovčijem runu. Ja sam pas ovčar. Zadatak mi je da čuvam ovce od Vuka, jer sam ja pas ovčar. Vuk se mojih ovaca neće dočepati. Nisam baš mnogo bistar, ali nisam ni mačiji kašalj. Jagnjetina. Jesti ili ne jesti? Pitanje je sad. Eureka! Setio sam se, prerušit ću se u ovcu i umešat ću se u stado. A koliko puta treba da ti kažem da se ne udaljavaš od stada, da te ne bi dočepao Vuk? Uopšte ne slušaš. Ja ti lepo kažem, lepo ti govorim. Joj, što je ovo ovca ružna. Uopšte me ne slušaš. Marš nazad u stado i da se nisi mrnula odatle. Da li si me čula? Evo ti! Gade jedan! Zdravi bili! Šta ja to vidim? Ovčetina, lepa, nežna, sočna, a i malo mršava ponekad. Šefe! Nisam ja jedan od onih sumnjičavih, ali među nama je Vuk u ovčijem runu. Meni se ne čini da je krenuo na maskembal. Aha? Vuk? Izlazi, znam da si tu negde. Ja sam pas ovčar i zadatak mi je da čuvam ovce od vas takvih vukova. A, tu je stado. Izlazi, znam da je jedan od ovaca Vuk. Vuk! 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 Ljubavni zov za vukove. O, Milice, slatkiš moj, volim te plavom koji izbija iz tvojih očiju i prosto me izluđuješ, ljubavi moja. Misli da me prevario. Pokažet ću ja njemu. Hej, ljudi, pa tu sam ja. Joj, bako, što imaš veliki nos. Mislio si da kažeš da imam lep profil. Da. Joj, bako, što imaš velike oči. O, a kako su tek tvoje oči velike i duboke, kao dva mala smaragdna jezera pod svetlom mesečine. Da znaš. Stvarno? Dopadaju ti se? Baš imam lepe oči.
Upravo si, one su lepe. Doviđenja, naivčino. Znate, ja mislim da ona to mene laže. Ako se ne ošišam, uhvatit će me šinteri. Pogledajte, deco, vuk u ovčijem runu, uhvatio sam ga, ja sam ga uhvatio. A kako ti se ovo sviđa?